Stefane, dobro. Dobro je, ide sve bolje i bolje. Sad, dok jednom ne smrkne, drugom neće osvane, imao je povredu stari... Kolega. Da? Pa dešava se, nadam se, što pa bržemo oporak u njegu. Nije trenutno, ali bez obzira na to ti braniš dobro. Pa, uvek može bolje, ali so, nije loše ni ovo. Dosta toga lepog sam čuo o tebi, da si jedan od najtalentovanijih mladih golmana u zemlji, da Radnički Niš računa na tebe. Kako doživljavaš ti, ja nismo pričali o tome, kako doživljavaš ovo ovde? Pa, atmosfera je odlična, stvarno u klubu se radi dobro, uslovi su odlični, rezultati, pa dobro, može bolje. Ja se nadam već sad u petak da ćemo da pokažemo. Igrali ste dobro dve utakmice na polju, zašto ne bi i treću? Pa, Jeste. Mislim da je malo sreće nam fali, ta neka sreća da vežemo dve pobede i sad, da se dignemo gore. To ću malo i sa Nikolom, ali prava je šteta. Samo da smo završili dobar posao ove utakmice kući, sad bi bili gore. Da, jeste. Zato evo sad idemo u petak Jagodini, neće biti lako sigurno, ali idemo po tri bode. Rekao sam Ađima bi Radnički uvek tradicionalno igra dobro tamo. Pa da, na strani smo dobri. Ajde, da odbraniš svoj gol. Srećno, samo napred. Hvala.